frizura, šminka, manikir, cipele, haljina ili odelo. Bili u pitanju dečaci ili maturantima potrebno da zablistaju na njihov poseban dan, nosi sa sobom velike troškove. Zbog toga smo proverili koliko zapravo košta priprema i samo matursko veče. Zavisi kako kome, što se tiče haljine, uvek postoji opcija šivanja ili da kupimo neku haljinu, sad uvek se može naći nešto povoljno, zavisi šta ko voli. Mislim da je šminka uglavnom bude oko tako 4-5 hiljada, tako da to je puno, frizura isto tako bude oko 1000-2, a haljina zavisi da li kupujete ili šijete, ali isto uglavnom ne bude ispod 150 evra recimo. Pa tako, pa ne znam, ko želi malo skuplje, jedno 500 evra mislim da može sigurno da se sredi. A sad tu kako ko gleda, ko će šta da rade, kome šta bitno, naravno sama matura kao večer košta 5000. Cipele, štikle, mislim to bez 100 evra se ne može naći. I sad haljinu većinu devojčica šije, tako da to sve zavisi od materijala i koliko para kračica uzme za ruke, ali mislim to sve zavisi za haljinu koliko može da izdvoji, ali isto treba puno para. Pa za samo odelo komplet mi treba oko 200 evra, za patike na primer 100, a sat već imam kući. I reci mi, vredi li dati toliki novac za jedno veče? Pa mislim da vredi, pošto mislim da ću to koristiti u budućnosti na nekim drugim dešanjima. Mislim da vredi zašto to je jedan jako lep događaj koji ću imati jednom u životu i da ću opet koristiti to u nekoj dalje budućnosti, tako da da. Cene haljina kreću se od 7-8 hiljada pa naviše. Trgovci kažu da sve zavisi od modela i materijala. Pored haljina, cipele su takođe važan deo outfita svake devojke tokom njihove posebne večeri. Maturantkinjama potrebno, naravno, udobna obuća, koja je sada jako će biti popularne i baletankice, u špic, pa okrugle, pa na štiklice, cipele. Obuća obavezno mora biti udobna, zato što moraju da izdrže celu noć. Haljine, naravno, neko vole haljine, neko vole komplete, neko vole kombinezone, to je već sve stvar ukusa čoveka. Neko vole baš nešto elegantno i lepo, neko vole ležernije. Pa treba, mislim, odvojite novca sad. Može da se nađe uvek nešto i jeftinije i skuplje, to sve zavisi od brendova. Šminka i frizura za njihovu posebnu priliku takođe su jedna od stavki sa liste, a za te usluge postoji širok dijapazon cena. Prema sajtovima različitih salona lepote iz Novog Sada, za svečanu frizuru potrebno izdvojiti između 2 i 8 hiljada, dok je cena šminkanja između 2 i 10 hiljada dinara. Matursko veče je posebna svečanost za koju roditelji izdvajaju velike svote novca. Ove godine, kako biste opremili svog maturanta ili maturantkinju za ovu posebnu noć, neophodno je da izdvojite najmanje 15 hiljada dinara.